pa da vidimo šta se desilo. Pre svega, htjela bih da vas napomenem da je gledanje snimka na vašu vlastitu odgovornost. I ni u kom slučaju ne pokušavajte ovo kod kuće. Izvinite, nije mi jasno. Jesu ovoga Slavnića pustili iz zatvora ili iz ludnice? Nemoj da mi praviš problem. Šta je ovo, ljudi moji? Prestani! Ne može niko te dira. Ne može te dira niko. Prestani. A samo pogledajte Anđelu. Pogledajte je. A setite se kako je u 5. sezoni zadruge za crnim stolom ponosno pričala kako ona sebi nikada neke stvari ne bi dopustila. A gledajte. Pusti me! Preboli to! Imat ćeš me doživotno. To je to!